Agi i Erma Agi sedi ispred svoje kuće i jede jagode. Ako biste pitali Agija, rekao bi vam da je jedenje jagoda savršen način da se izbegne jedenje jabuga. Agi je stao ispred ogledala i počeo da pravi grimase. Krvelio se dobrih 5-6 minuta, a zatim pomisli Ha, znači tako izgleda devetogodišnji dečak koji se selio osamnaest puta, pa i nije nešto naročito. Agi, tata i mama su se nedavno doselili u ulicu Hrastova. Mama i tata puno rade, ali i kada ne rade, redko su kod kuće. Za Agija Svaka selitba znači da ih u nove kući neće viđati na sasvim nov način. Ujak je posebna priča. On je ćelav, voli da spava popodne i povremeno ih obilazi. Ujak za sebe kaže da je modern čovek. To znači jedne nedelje je ovakav, druge onakav. Agi, kako je bilo danas u školi? Upita mama nameštajući tati kravatu. Spremali su se da idu na večeru sa svojim prijateljima. Isto, odgovori Agi. Te je da kaže, isto kao i u ostalim školama koje je do sada promenio. Dva i dva su četiri, Rim su sagradili rimljani. Na stranom jeziku Mačka se kaže drugačije. Sve je dakle, isto samo je svaki naredni dan isti od prethodnog. Kada bih imao kornjačicu u akvarijumu, promamrlja Agi dok je prao zube ali ne dovrše rečenicu. Jer nije znao šta bi radio sa njom, ipak bilo bi lepo da je ima. Agi je sedao na ljuljašci u svom dvorištu i posmatrao Ronalu kuću preko puta ulice. Izgledala je kao začarani zamak koji se klima i škripi ako slučajno dune neki povetarac. Sve u svemu, pomisli Agi, bilo bi strašno zanimljivo kada bi ovom ulicom prošao jedan mali i izgubljeni tornado. Agi, gluperdo, Agi, gluperdo, vikala su deca za njim dok se vraćao iz škole. Došao je ujak. Agi, moj čoveče, koliko si samo porastao. Agi ga sumničevo pogleda. Osećao se nekako nepromenjeno. Dođe mu da zaplače. Tati su ukrali auto nov nov cijat auto, kako je to moguće? Viče tata i vuče Agija za uvo. Agi hoće da mu kaže, ali tata, ja ne znam da ukradem auto. Umesto toga, Agi ćuti, a suza mu se polako slivani za obraz. Automobil je pronađen. Tata je vesao. Kupuje mamic sveće i vodi je u pozorište. Ne znam, pomisli Agi. Kornjačica u akvariju mu možda i nije loša ideja, ali Subiša je spora i čutljiva. Agi zatvori oči i strese se. Ne bi mu bilo prijetno da njega neko drži zatvorenog u staklenom kavezu. Ah, uzdahnu. Kada bih imao brata, samo bih ga posmatrao i to bi bilo dosta. Zar ne misliš da Agi postaje pomalo čudan? Upita mama. Tata nije skidao pogled sa svog kompjutera. Između kucanja nekih brojki upita. Čudan u kom smislu? Ne znam. Ne znam. Kada smo kod kuće stalno pili u nas kao da mu nešto treba. Agi je veliki dečak, ako mu je nešto potrebno, dovoljno je da samo zatraži. Ipak ne razumem ga, reče mama i upali televizor. Agi, gluperdo, Agi, gluperdo, vikala su deca za njim dok se vraćaju iz škole. Kako je zloba dosadna reče Agi. Agi je držao čajkić u roci. Hoće li mama i tata da primete ako porazbijam sve prozore u koći? Agi steže Čekić izviždući himnu. Agi se nalaktio na prozor svoje sobe i posmatrao začarani zamak. Kakva straćara je! Zašto ljudi prave tako stare kuće? Agi, kako je bilo u školi? Pita ga tata i gleda kroz njega kao kroz televizijsku reklamu. Agi sleže ramenima i odlazi. Život je nešto što u početku ne može da se razume, a kasnije još manje. Ako biste pitali Agija, on bi vam rekao isto to. Ujak utrča u kuću poput usplahirene veverice. Agi, pogledaj, najnovija vrsta čokolade sa nekim voćim za koje nikad nisam čuo za tebe. I pre nego što je Agi stigao da kaže hvala, ćelaba veverica je hrkala. Ujak prosto nije bio sposoban da odoli čarima sofe u dnevnoj sobi. Agi je čitao knjigu u Džingis Kanu kada se Ujak probudio. Agi, moj čoveče, rasteš kao da te zalivaju magičnom vodom. Agi htede da ga upita koga to zaliva, ali Ujak je ponovo zaspao. Ako biste pitali Agija, rekao bi vam da je odličan plivač, mada još nije naučio da pliva. On se ne uznemireva puno zbog toga. Što se njega tiče, to je samo pitanje vremena. Jedan odlazak na bazen ili na more sa mamom i tatom bit će dovoljan da reši taj problem. Agi odlazi da spava bez večere. Ne, mama i tata nemaju ništa sa tim. Oni nisu kod kuće. Agiv apetit je kao lutrija. Nikad ne zna kada će da bude gladan, a kada neće. Dolazio je poštar i donao razglednicu duje kako je otišao u neko poznato zimovalište na nekoliko dana. Dragi moji, ovde je divno i lepo se provodim. Samo je to napisao. Na razlijec je bio prikazan pingvin kako spava na ledanoj kocki. I sanja krevet napravljen od ogromne sante leda. Agija voli zub. Dosadno. Nenajavljena zubobolja može da upropasti čoveku ceo dan. Agi bi želeo da se igra žmurke. Zatvorio je oči i pružio sebi priliku da se dobro sakrije. Ipak, Agi je izvrstan tragalac. Pronašao je sebe kao od šale. Agi je postao medved. To je sanjao, bilo mu je malo žao kada se probudio. Mama i tata su bili dobro raspoloženi, Došli su kući nasmejani i donali Agiju džip igračku na daljinsko upravljanje. Možda će da ga odvedu u bioskop, a posle bioskopa šetnja, razgovor o kitovima i sladale do dijagode. Međutim, mama i tata su nekod žurili. Kada su otešli, Agi se lenjo vukao od sobe do sobe, a zatim je stavio teglu meda u džip i provozao je po čitavoj kući. Agi nikad nije bio u cirkusu. Gledao je jednom na televiziji cirkusku predstavu, bilo je zabavno, ali to nije isto. Kao jagode koje je jeo i jagode koje je vidjao na slici. Razlika u ukusu ovih jagoda ipak je bila velika. Molim vas, možete li mi reći gde je ulica Hrastova? Izgubio sam se. Obrati se Agi jednom prolazniku. Ideš iz škole? Zašto te tata i mama puštaju samog? Oni, reče Agi i zamisli se. Oni, čini mi se da nemaju vremena. Molim vas, recite mi gde je ulica Hrastova i neću vas više nikad uznamiravati ja uvek brzo naučim gde da živim. To dete je svakim danom sve čudnije, reče mama tati dok su u dnevnoj sobi gledali vesti. Nekad imamo osjećaj kao da u kući imamo stranca kome iznajmljujemo sobu. Tata se promeškolje i promeni kanal. Mesec je zemljen pratilac. Nebesko telo udaljeno oko 380.000 km od mene u ovom trenutku. U toku dana čini mi se i da ne postoji. Agi iznuo svoj sladale do djagode. Prilazi mu devojčica i pite ga koliko ima sati. Ne znam, odgovori. Ja sam sa meseca, a tamo je sve drugačije. Sve što želiš, Već je neko drugi poželeo, misli Agi i gleda u nebo. Tamo negde su zvezde i mesec. Ja sam Ema, zovem se Agi, tako su se upoznali. Ema je bila starica koja je živala u začaranom zamku. Agi nije ni sanjao da u takvoj straćeri neko može da živi pauci, duhovi, kosturi i miševi da, ali Ema nikako. Nekoliko puta joj se duboko zagleda u oči, ali izgleda da ona o tome nije ni mislila. Agi, hoćeš li biti ljubazan i odeš da kupiš deset jaja i slani keks? Želim da vidim koliko sam više od tebe. Agi se zbuni. Ema je tako sitna i mršava. Mogao je lako da je zamisli kako se u kavezu ljulja na sa papagaje. Ali ispalo da je Ema više od njega za tačno tri jaja. Agi je bio opčinjen. Tri jaja? I to je nešto. Slani keks su pojeli. Zašto često štojiš sam kraj svog prozora? Upita Ema dok je popravljala slavinu u kuhinji. Agi joj dodade klešta i parče prljove krpe. Ne znam, nisam to primetio, reče Agi. Ema ga poprska kaplicama vode i upita. Da li znaš koliko sudova mogu da operem? Sa količinom vode koja je potrebna da bi se u njoj ležerno baškario jedan prosečan, ne baš ugledan kit. Znaš, ima kitova većih od tvoje i moje kuće zajedno. Agi se osmehnu i reče. Hoćemo li popodne u bioskop? Ima neki film o nečemu. Ema, gde žive tvoji mama i tata? Upita Agi. Sa moje tačke glediš da oni žive u komšiluku. Da li ih često vidjaš? Pa, Ne baš. Ne mogu da kažem da mi prave doručak ili kupuju cipalice za rođendan. Jednog dana kada budeš star kao ja, toliko star da će zaista biti veliki problem da upišeš školu baleta, vidjet ćeš svoje roditelje samo na fotografijama ili kada spavaš u snovima. Agi začuta. Ema... Da, Agi. Znaš, ja mamo i tatu samo tako i viđam Na fotografijama ili kada spavam. U snovima. Jedan kamenčić udara u Agijev prozor. Agi, probudi se. Agi prilazi prozoru, trlja oči i zabezeknuto gleda u emu koja je u dubokim gumenim čizmama i sa štapom za pecanje. Oblači se brzo. Napravila sam divan preliv, a žao mi je da ga bacim na ribu iz prodavnica. Jesi li video nekad te ribe, dopremljene da ko zna kada i odakle? Nekako su apsolutno mrtve, nemaju ni malo radosti u očima. Hajde, brzo, idemo na pecanje. Ali, Ema, jesi li ti ikad upecala nešto u životu? Moguće je, ne sećam se. Zatim, da li imamo dozvolu za tako nešto? Dozvolu od koga? Od mame i tate? Od policije? Agi, pogledaj nas dvoje, ti si derište a i ja sam nešto slično. Ako bi nama trebalo dopuštenje od bilo koga da lovimo ribu, onda ovaj svet zaista ne bi imao smisla. Ema je bojila svoje poštansko sanduče u crveno, plavo, belo, ljubičasto, zeleno. Bilo je to lepo poštansko sanduče u obliku broda sa jedrima. U poslednje vreme, Opet je počela da dobija poštu, stizala su joj pisma i razglednice. Od Agija. Na jednoj razglednici je pisalo Draga Ema, ja sam na stepenicama koje vode na drugi sprat. Tu ću se malo odmoriti i zatim nastavljam put za tavan. Na tavano je verovatno strašno, ali ne volja u tome što nisam puno strašljiv. Pretpostavljam da je to ok ili makar čudno. U svakom slučaju smislit ću neki dobar način da uplašim samog sebe. Kako si ti, nedostaješ mi. Danas te nisam vidio čak tri puta. Agi. Agi gluperdo, agi gluperdo. Vikala su deca za njim dok se vraćaju iz škole. Agi genije, agi genije, vikala je Ema idući mu u susret. Široko je mahala metlom koju je nasledila od čokum babe, prva polovina 19. veka. Na metli su bili okačeni baloni, starinske dugačke muške gaće prepune rupa, glava plišanog medvedića, traka toalet papira sa cvetićima i zastavice futbalskih klubova. želiš li malo mleka? Agi odmahnu glavom i gucnu svoj čaj sa medom, namrštio se, više bi volao sok od jagode. Od prvog dana u novoj školi imam problema sa učenicima. Prilazio sam im i pokušavao da razgovaram sa njima, ali bih se uvek ušeparatljao kao da sam Nespretnjaković koji svima smeta. Sigurno su pomislili da nešto sa mnom nije u redu. Deca frknu Ema i Nali Agiju još čaja. Tako znaju ponekad da budu tvrdoglavo neodrasla. Ojek se pojavio na novom motoru. Agi zar nije prava bebica, zar nije veličanstven. Agi zausti nešto da kaže. Verovatno, kako je ogroman. Ili, hoćeš li me voziti po gradu posle škole? Ali ujak pomazi svoj motor i odjuri niz ulicu. Ema, znaš šta ćemo da radimo? Igraćemo šah. O, šah, ok. Agi i Ema sedaju na podnože spomenika u parku, i igraju šah. Kada su završili, primećuju dve stvari. Prva, igrali su bez table i figura. Druga, pobedio je neko za koga nisu ni računali da je bio prisutan. Tata je podmazao ulaz na vrata koja su škripala, a zatim je seo da rešava ukrštene reči. Tata, ne sada, Agi. Ema je izgledala zaista blesovo kada bi stavila na glavu svoj šeširić ukršan šarenim i dugačkim perije. Agio je tada ličila na predsednicu društva za zaštitu čaknutih ptica, kojima ne pada na pamet da izumru i nestanu sa lica zemlje. Mama, nećeš mi verovati kada ti kažem šta sam danas video, reče Agi koji je upravo završio pismo za Emu. Onda je bolje da mi kažeš nešto što ću ti verovati. Zamisli video sa mačku sa dva tela. Oh, Agi, suviše rano je počeo da ti popušta vid. Draga Ema, Danas sam razmišljao o čudnim pojavama u svetu. Razmišljao sam i shvatio da je sve čudno. Ti, ja, pudlica, led, mesec, sendvič. Odlučio sam da i ja smislim nešto neobično, ali najviše što sam uspeo bilo je da zamislim mačku sa dva tela. Kaži mi, Da li je mačka sa dva tela nešto normalno? Ako nije, moja rezervna opcija je crni konj koji baca belu senku. Agi. Dragi Agi, najpre opcija broj 1. Mačka sa dva tela. Ovakva mačka bila bi veoma uspešna u hvatanju miša sa dva tela. Bravo! Zatim opcija broj dva. Crni konj koji vaca belu senku. Izvanredno. U slučaju nestanka struje u našoj ulici desetak ovakvih konja bila bi odlična zamena za ulično osvetljenje. Ema. PS. I ja sam izmislila nešto za tvoju kolekciju čudnih pojava. Kišobran koji se zaboravlja kod kuće kada se ide u šetnju po kiši. Ema, hoćeš li mi pomoći? Imam fleku na košulji, reče Agi. Bila je sreda. Ema se okrete i poče da se udubljuje u mrlju na desnom džepu Agijeve košulje. Kakva divna fleka! Pogledaj samo taj oblik liči na nosoroga koji se izgubio u kosmosu. Ne, Agi, nisi u pravu, reče Ema posle kraćeg razmišljanja. Nisam. Ti nemaš fleku na košulji. Nemam. Ne, ti imaš košulju oko fleke. Na kraju ovog razgovora i dalje je bila sreda. Danas je 30.200. dan mog života. Iznena da reče Ema dok su stajali u redu da kupe karte za muzej. Volali su da idu u muzej. Nisu mnogo obraćali pažnju na predmete smeštene po staklenim vitrinama ili na debelim kamenim postoljima. Posmatrali su ljude koji su posmatrali predmete. Ema, da li vidiš onog čoveka u zelenom sakovu sa klempavim ušima ispred skupture bez ruku? Izgleda kao da mu je sve jedno da li se nalazi u muzeju, na ragbi utakmici ili pored kamina u svojoj sobi. Agi je potom čuteći bulje u njega. Ako izuzmemo klempave uši, nekako me podsjeća na mog tatu. Agi pogleda i onu mladu ženu koja žmirka dok se udubljuje u one dosadne posude iz srednjeg veka. Kladim se da kod kuće ima zlatnu ribicu koja se zove gospođica April. Ema, nisam siguran da se ona udubljuje u bilo kakve posude. Ona se šminka. Oh, u tom slučaju, jadna gospođica April možda i ne postoji. Zašto si rekla da je danas 30.200. dan tvog života? Da li je to kao neki praznik? Agi, moraš priznati da je prilično interesantno kad neko ima više dana nego reči kojih može da se seti. Ema uhvati Agija za ruku. Hoćemo li da kupimo sladoled? Upita ga. Od jagoda? Naravno, reče Ema, smešići se. Dok je Agi jeo svoj sladoled, Ema zamišljeno reče. Jedina umetnost u životu je da se nauči da je život divan i beskrajan, i da nikakvi brojevi ne mogu da ga smanje. Ujak je povremeno dolazio, glancao svoj motor u dvorištu, a zatim obavezno popodne odspavao 20 do 25 minuta. Mamu to nije zanimalo, ni tatu. U ostalom, da su češće bili kod kuće, Agi bi svakako umeo da im opiše ujakom motor ili bi ga sami videli. Sve jedno. Ovako uvijek je bio kao avet za koji je samo Agde znao da postoji. Kada sam bila mala, reče Ema, odpakujući svoj novi fotoaparat, odlučila je da se bavi umetničkom fotografijom. Imala sam psa koji se zvao Bibi. Moja baka ga je zvala dosadni lajavac Bibi od koga ću da poludim. Svako jutro između 5:36 i 36 uskakao je u moj krevet i počinjao da laje. To je značilo da je vreme da ustanem. I šta je potom bilo? Ništa. Umro je. Žao mi je. Ne bude smešan. Kočni ljubimci umiru isto tako uspešno kao i njihovi vlasnici. Uglavnom, nastavi Ema razgledajući svoj fotoaparat. Pet dana nakon što je umro, naredila sam mu da me više ne budi. Zašto? Zato što sam zaista žerala da se naspavam. Ema i Agi su u tržnom centru odlučili su da ništa ne kupe. Ema je naime želala da slikaju ljude u smešnim situacijama. Fotografije će poslati na konkurs Najlepša fotografija mora, reka ili jezera. Prilazi im čovek u skupocenom modelu i sa mrgodno ozbiljnim izrazom lica. Oprostite, obratio im se, pokvario mi se sat. Možete li mi reći koliko ima sati? Ema mu pripreti prstom i reče. Pogledaj u svoj častovnik i vidjet ćeš da je vreme savršeno. Agi je plakao u ostavi za cipele. Bio je siguran da ga niko ne čuje. Ojak ih nije posećivao već danima, a mama i tata su negde. Ona obrisa lice rukavom košulje i napisa Emi telegram. Draga Ema, stop, plakao sam, stop, nemoj nikada da me ispituješ o tome, stop, agi. Odgovor je stigao veoma brzo. Dragi Agi, volim te non stop, Ema. Samoće je svaki trenutak koji se ne dešava u letu ili na cvetu. To je zaključak jednog leptira. Da je agi leptir i on bi mislio upravo tako. Agi gluperdo, agi gluperdo, vikala su dece za njim dok se vraćaju iz škole. Iako je želeo Mrzelo ga je da ubrza korak. Bilo mu je lakše da ih ne primećuje. Utorak, dan koji dolazi pre srede. Ništa naročito. Pre Agija, uvek dolazi Agi. Ema je raspakovala materijal za maketu tragovačkog broda iz 17. veka. Volela je brodove, mada u životu nije kročila ni na jedan. Neke stvari je volela na odstojanju. To može da bude prava zbrka, reče Ema jednog neobaveznog dana, kada se razmišlja premalo ili previše. Agi je osetio da je u pravu. Poznavao je zbrku kao svoj džep. Ujek se oženio. Došao je jednog dana i rekao. Ovo je moja žena. Mama i tata nisu bili kod kuće. Ovo je Agi, moj čovek. Porastao je, zar ne? Predpostavljam da jeste, odgovori Ujina bezvoljno. Bilo je popodne, vreme za dremku. Ojak i Ujna su zajedno odhrkali koncert u trajanju od dvadesetak minuta i otišli. Agi nije uspao da vidi koje su joj boje oči. Jutro sam imala gadnu svađu sa sobom, uzdahnu Ema. Htela sam da obrijem bradu. Znaš, to bi bilo zanimljivo muško iskustvo, ali ona druga Ema se tome oštro usprotivila. Ali ti nemaš bradu, poče Agi da muca. To je rekla i ona druga Ema. Agi, na čijoj si ti strani? Ali rekla je zašto brijeti ono čega nema. A ja sam mi odgovorila to je eksperiment. Onda je druga Ema uzvratila eksperiment. To je cirkus. Nije mi prostilo ništa drugo nego da joj kaže. Neuhranjeni moljcu koji nosi viklere iznemogla muvo savremeniku dinosaurusa. Bilo joj je drago zbog toga pa mi je uzvratila. Nevraćena knjigo iz gradske biblioteke, kravo brez repa, podvodna biciklo. A gdje je zinuo čuda? Dosta, uzviknu Ema. Agi, idemo da se prošetamo. Ne mogu više da jedan jedini minut da ostanem u istoj kući sa tom nemogućnom, logičnom ženom. Agi je dobio telegram od Eme da svrati. Imala je iznenađenje. U poju u trpezariju zatekao je kako doliva mleko u tanjirić. Belo mače sa crnim tufnama koje je izgledalo kao da nikad u životu nije jelo, hrabro se borilo sa hranom. Vraćala sam se sa pijece, a ovo čudovište me je pratilo u stopu. Sigurno je svojim mačićim umom pomislilo, evo jedne babe koju ću da šarmiram za sekund. Agi, daj mu ime. Neka se zove, zamisli se, Neka se zove Bibi junior. Bibi će biti uduševljen, sigurno na nekom oblaku već oštri kanđe od sreće. Koje je rase? Nikad se nisam snalazila sa rasama, previše ih je. Ali ako je to važno, onda mislim da je u pitanju lukava čačkalica južna podvrsta. Posle tri sata, Bibi junior je nestao. Ema se muvala po kraju gunđajući. Tako malo, a već sna da kidne. Agi se razboleo. Imao je visoku temperaturu i ležao je u krevetu. Mama i tata su najmili ženu koja je vodila računa da Agi pije lekove na vreme, a osim toga spremala mu je i hranu. Razne bljutave supice i čorbice koje nije smeo da odbije. Jer žena je bila velika i strašna kao oklopna krstarica. Imala je brkove i podočnjake. Ema ga je posećivala svakog dana, Krešo mu je donosila jagode sa šlagom i pričala mu priče pred spavanje, iako je, recimo, bilo jutro. Agiju niko nikad nije pričao priče za laku noć, tako da je morao mnogo toga da nadoknadi. Ema je kupila kokošku. Upoznaj groficu, drago mi je, reče Agi. Grofice ga ravnodušno osmotri, proteže krila i zaspa. Važno je reći, grofice nije bila obična kokoška. Ponekad me zaista iznervira, reče Ema. Trči tako sva vesela, a onda izena da zaspi na nogama. Može da spava više od pet sati. Ako nastavi sa takvim ponašanjem, odvešću je kod psihijatra. A možeš li da je pokloneš mom mujki i ujni kao svadbeni poklon? Mislim da bi im se grofica jako dopala. Zakiklota se Agi, a zatim poče da obilazi oko grofice razmišljajući. Ema, možda spava jer je nesrećna, a nesrećna je jer je kokoška, a kokoške ne lete. Možda sve što grofica želi jeste da uzleti kao neki debeli golub. Agi je došao kući sa velikom modricom na čelu. Agi, dušo, peri sudove, molim te, jako sam umorna, reče mama i zevnu. Mama i tata nisu imali vremena da odu u školu na roditeljski sastanak, zato je Agi zamolio Emu da dođe. Niko nikad ne dolazi kod mojih učitelja da se raspita o meni, tako joj je rekao. Ema je naravno kasnila. Ušla je u učionicu prepunu roditelja, progunđala dobar dan i sela u poslednju klupu do prozora. Oprostite, vi ste, upitao je učitelj, ja sam. Mislim, zbog koga ste došli? Zbog Agija, naravno. Zar ne vidite da ličimo? Ja sam u sestra. Sestra? Oh, da, to je zagonetka čak i za naše roditelje, ali nastavite, ovde sam da slušam, a ne da pričam. Ema je bila oduševljena Agijevim uspehom u školi. Kupila mu je sladoled i spremila poklon koji će mu predati kasnije. Da je neko drugi živeo u začaranom zamku umesto Eme, poludeo bi od besa. Pa sada je odavno počela da se ljušti, nekoliko prozora je napuklo, daske su škripale, a sada je i krov počeo da prokišnjava. Svakim danom sam sve bliže zvezdama, nasmeja se Ema. Dragi Agi, ako je tvoja teorija tačna, grobica je konačno uspela. Bila je svojim poslom u dvorištu kod suseda, koji ovih dana renovira kuću, kada je iznena da zaspela na spuštenom kraju dečije klackalice. Predpostavljaš ipak da je bila potrebna mala pomoć. Jedan od radnika je ispustio džak nečeg veoma teškog na klackalicu. Pljas! Grofica je poletala kao raketa preko krovova kuća. Da si samo mogao da vidiš iznenađenje i sreću na njenom licu, tako je brzo uzletala da u početku ni stigla da koristi krila. Verujem da je to kasnije nije bio problem. Tražila sam je, ali od nje ni traga ni glasa. Moram priznati da mi nedostaje, ali ovako je bolje. Nadam se da je srećna i da više ne spava dugo. To ipak nije zdravo. Ema. Jedna Ema kao što sam ja zna da napravi 78 vrsta kolača, Jedan nagi kao što sam ja, ne smatra da je uzbudljivo kada kiša kroz bušan krov pada tačno u centar njegovog kolača i u sok od jagoda koji je ponuđen. Ema ga pogleda i nasmeja se. Sledeće nedelje su popravili krov. Agi stade ispred ogledala i zamisli se. Imao je krupne oči i visoko čelo, kosa mu je bila razbarušena sa neukrotivim pramenovima. Nije voleo da se šiša. Nije voleo ni da se ne šiša. Prosto to ga nije zanimalo. Bio je mršav i najniži dečak u razredu. Kada mu se nisu obraćali sa Agi Gluperdo, zvali su ga Agi Bonsai. Kada postmatra Emo, Agi ne more da se otme enom odtisku. Emo je ok, Emo je totalno onakva kakva treba da bude. Kada bi duša mogla da se vidi skozi mikroskop, imela bi lice Eme. Agi, dođi brzo, mislim, da sem začela pisati poezijo Eme. Agi ulete u Emin radni kabinet i strovali se u fotelju. To je bila jedna omanja prostorija, prepuna knjiga, alata, crno-beli fotografija, šešira sa šarenim perijem, ploča sa čudnom muzikom. Na zidovima su bile ispisane rečenice na stranim jezicima, a bio je tu i portret grofice naslikan ljubičastom bojom. Sedi, O, već si seo. A sada pažljivo slušaj. Pesma se zove Tresak. I Ema se za nesednog lica zagleda negde iznad njegove glave. Zar nije lepa? Šta? Upita Agi iznenađeno. Kako šta? Pesma, naravno. Ema, mogao bih se zakleti da si sve vreme čutala. Ja ništa nisam čuo. Ema ga obuhvati pogledom punim sumnje, a zatim shvati da poezija ponekad mora da se zapiše i pročita drugome jer je to deo lepog ponašanja. Umočila je grofičin opera u mastilo i brzo ispisala nekoliko redova na salveti. Eto, promamrlja, i ta sitnica je obavljena, a sada bude pažljiv. Pesma se, dakle, zove Tresak. Tresak od Eme. Pažljivo sam presadila ljubičicu u manju saksiju. Uzimam praznu saksiju. Jadam poštar. Bacit ću mu je na glavu zato što je previše ozbiljan i ne voli da razgovara sa ljudima. Agi je primetio da raste na sasvim drugačiji način od svojih školskih drugova. U redu. Nosio istu veličinu majice i cipela kao i prošle godine, ali sve ono što su ga učili u školi ili je čuo od odrasli koji su ga vežbali kako da bude fin, normalan dečak, postajalo mu je tesno i malo. a Ema je okean. Pretpostavimo da je Agi mnogo veći nego što jeste. To bi izgledalo ovako. Jedan Agi puta osam Agija jednako je stvarno veliki Agi. Čak i tada stvarno veliki Agi ne bi bio dovoljno pametan da mu Ema dosadi. Jer Ema mu nije držala lekcije i govorila – Samo debili se ne uklapaju u proverene stvari, ne budi debil, debili su beskorisni. Ne. Ema je učila život zajedno sa njim. Ema je to jednom ovako rekla. Čak i kada bi znao sva pravila na svetu o tome kako živeti, tvoj život bi našao načina da se prelije izvan tih okvira, Ispusti u tebe tajnu koja ga čini toliko lepi. Agi nije mario za bilo kakva pravila. Želo je samo jednog, jedinog prijatelja. Idem i za naklizanje. Hoćemo li? Upita Ema. Postoji nekoliko vrsta klizača. Nabrojaćemo neke. Pod jedan, Umetnici. Oni prave skokove i okrete od kojih se čoveku zavrti u glavi. Pod 2. Posmatrači. Vrsta koja nikad ni izlazi na led. Obično se trude da nemaju klizaljke, dolaze na klizalište zbog nekog i tu čitaju novine. Pod 3. Uporne šeprtlje. Ni posle godina napornih vežbi nisu u stanju da ostanu na nogama kada padnu obavezno sa sobom povuku tuce ljudi pod četiri mislioci klizaju se u zagradu ograničenom brzinom i pritom su zamišljeni ema je bila mešavina svih ovih vrsta Sa druge strane, Agi je bio zauzimač prostora ili smetač. To je grupa koja se ukopa na centar klizališta i ne pomera se. Nije baš zadovoljstvo za jednog umetnika da u trenutku skoka tresne o jednog smetača. Bolno je. Opet, uporne šeprtlje se oduševljavaju smetačima. Dok se pada, sasvim je u redu pridržati se za smetača i pokušati da se izbegne ono što se ne može izbeći. Ali od Agija ni oni nisu imali nikakve vajde. On je bio tako mali i nesiguran da je i kijanje bolestne mačke moglo da ga obori na led. Agi, ne budi tužan, reče Ema dok su se vraćali kući čovek sasvim lepo može da se kliza i stojeći na jednom mestu. U petak su došli Agijevi baba i deda. Agi ih nikad ranije nije video, skuvao im je čaj i poslužio ju čokoladnim keksom. Mama i tata su se javili i rekli da će doći jako kasno. Nema veze, reče deda, obraćajući se babi. I onako ne možemo dugo da ostanemo, samo smo svratili na putu za more. Kada su otešli, agi uzdahnu i stade kraj prozora. Policijska sirena je proletela ulicom Hrastova. Agi je u svom dvorištu zalivao cveće, a Ema mu je doviknula. Svet je opet bio nevaljao. Ema podučava Agija kako se vezuju kravate. Ne volim kravate, reče Agi. Podsećaju me na to da mama i tata uvek negde idu, a kada su kod kuće izgleda kao da su tu slučajno. Nija ne volim kravate. Mene podsećaju i na zmije koje su pregazili kamioni, reče Ema. Zašto se onda bakćemo oko vezivanja čvora? Nikad se ne zna, Agi. Nikad se ne zna. Kada sam bila mala, želala sam da budem vitez kad porastem. Ema je popravljala mašinu za pranje veša. Agi joj je kao i obično pomagao. Dodavao joj je klešta i raspitivao se. Čemu služi ova žica? Čemu služi ovaj deo? Koliko je stara mašina? Da li u njoj može da se pere i nešto drugo osim veša? Odlična ideja, pomisli Ema. Moje drugarice su maštale da postanu vojvodkinje, putnice po egzotičnim krajevima, kreatorke odeće ili genijalne spisateljice koje polude tačno na vreme da se udaju i rode decu, Moj stric koji je bio klavirštimer rekao mi je Profesija viteza je izuzetno zahtevno zanimanje, ali dušo plašim se da živiš u pogrešnom bremenu za tako nešto. Moj stric je bio divan čovek, ipak ne verujem da mi je rekao istinu. Danas je tako lep dan, morat ću nešto da ti poklonim. Ema ode do komode u dnevnoj sobi i iz fioke izvuče u pakovan paketić sa plavom mašnom. Za super, agija super nešto, hajde otvori. On poče polako da otvara poklon. Da nije zaboravio svoj rođendan? Ne, rođendan je prošao. Da nije? Ne. Ništa mu ne pada na pamet. A gdje je odmutao ukrasni papir, bila je to sveska sa kožnim tvrdim koricama i naliv pero. Piši, reče Ema, piši šta hoćeš i kada hoćeš. To će ti pomoći da, kao što tvoja mačka sa dva tela ima dva srca, tako i ti živiš dva života. Na prvoj stranici Agi zapisao Agi je dečak koji zna da zaobiđe jednu baru na putu za školu i upadne u drugu. Napiše pismo za Emu i ubaci ga u poštansku sanduče. Ponekad plače u ostavi za cipela ili na nekom drugom mestu. Pomaže Emi da popravlja stvari. Želi da ima kornjaču ili brata zaspi bez brojanja ovaca. Ima ujaka koji ima ženu koji imaju naviku da spavaju posle podne i hrču. Pita mamo i tatu kako ste kada se vrate sa posla ili od nekud, ali samo ako je budan. Agi je pročita ono što je napisao i pomisli, zar sam ja taj Agi? Ako biste pitali Agija, rekao bi vam on, on da sasvim slučajno liči na sebe. Jesi li spreman? Spreman sam, hajdemo. Uzviknu Ema i namesti šeširić sa perijem na svom srednjevekovnom šlemu. Kada je dama vitez, taj vitez mora da bude dama. Ema i Agi, obučen u plavu odoru koja mu se vukla po zemlji, izađeše na sred ulice i zaustaviše saobraćaj. Šta je tu je? Prohtelo im se da se igraju baš na ulici. Ema drži u rukama violinu. Kupila sam je preko oglasa. Kazali su mi da je tri puta starija od najstarijeg čoveka na zemlji. Gde su joj žice? Upita Agi. Nemam pojma. Dopala mi se kako miriše. Nikad nisam osetila takav miris vremena. Ema, hoćeš li me odvesti u muzej voštanih figura u nedelju? Ne, hajdemo danas. Danas? Upita Agi. Možda mi nećeš verovati, ali za mene je danas nedelja. Agi, ja sam toliko stara da dani u sedmici i ne stoje baš čvrsto na svom mestu. U muzeju je Agi toliko bio općenjim figurom džingis Kana da mu je odlamio prst. Da je kojim slučajem živ, zabeseknu se Ema na grbu sili bismo. To joj je dalo ideju. Agi, ove lutke nikako ne mogu da ožive, ali... Ema poče da proučava natpise, veličinu, oblik slova, udaljenost od figura i ostalo. Potom je celo večer nešto mi storisalo u svom radnom kabinetu. Sledećeg dana su opet posetili muzej age je trebalo da odlači pažnju čuvara pitanjima kao što su a zašto nemate tenko od voska da li se Napoleonu dopala njegova figura hteo bih da kupim figuru dželata da li primate keš posle nekoliko trenutaka posetioci su začuđeno stajali ispred eme koja je izbečila oči, otvorila usta i u ruci držala nešto nalik na mač, dok je drugu ruku ispružila prema natpisu na kome je pisalo. Jedan od vitezova iz paralelnog vremena, Emernius, čiji je stric Klavir Štimer gradno pogrešio kada je rekao da je vreme vitezova prošlo. Ema je upravo završavala maketu aviona iz Prvog svetskog rata. Volela je avione, ma da se nikad nije potrudila da uđe u jedan. Evo što je Agi zapisao u svoje svesci. Ema je takva. U svemu učestvuje na svoj način. Ko to uspe da razume, ta je vrlo blizu toga da postane Ema. Tata je ljud. Ne zna zbog čega. Prosto je ljud. A, zar ti nisam rekao da pospremiš garažu. Uradio sam to tata. Tata je ljud i nezadovoljan. Kasnije ipak pronalazi razlog i zavrće Agiju uvo. Ujak je došao bez ujne. Razišli smo se, Agi, moj čoveče, kaže. Dok je spavao, hrkao je nekako tužno. Agi, kako samo brzo rasteš, reče ujak protraljavši oči, a zatim poče da prelistava magazin o motorima. Ja volim mog ćelavog modernog ujaka. Moj ujak voli moderne motore, motori ne vole nikog, zapisao je Agi. Agi i Ema seda u autobusu i voze se gradom. Pretpostavljam da te maketa autobusa uopšte ne interes, da te maketa autobusa uopšte ne interesuju, upita Agi. Ne, su više su dosadni. Ema je zaista ponekad blesava, zapisao Jagi. Zaboravila sam. Uzviknu Ema i lupi se po čelu. Šta? upita Agi. Ne znam. Nešto sam zaboravila. Čekaj. Zaboravila sam da je trebalo da se setim da sam nešto Zaboravila. Sada je sve u redu. Šta si zaboravila? Upita Agi i prilično zbunjen. Objasnila sam ti, nema da me teraš da se baš svega setim. Agi, pogledaj, reče Ema i otvori šaku. Ovo je mrav koji umišlja da je slon koji umišlja da je mrav. Ali on ima surlu. Nemoguće, ovo je pristojan mrav. On umišlja da je samo ono što ne može da bude. Lenčarenje za početnike odeme. Prva lekcija. Svaki početak je težak za prave lenjevce to nije razlog za brigu. Ni ostalo nije lako. Druga lekcija. Nije lepo biti sebičan. Lenčarenje treba podeliti sa prijateljima. Treća lekcija. Lenjevac nikad nije besposlen. Čak i kada zaista nema šta da radi, on će malo raditi, a malo neće. Četvrta lekcija. Ko nije sposoban da sa divljenjem posmatra zalazak sunca, Uzalud lenčari. Peta lekcija. Lenjivcu je uvek dosadno u društvu osobe koja zeva. Zevači niti znaju da lenčare, niti da rade kako treba. Šesta lekcija. Lenjevac je uvek ljubazan i bavi se sportom. Sedma lekcija. Biti lenjevac znači biti sanjar. Sanjer može i na isključenoj ringli da skuba jaja za doručak. Osma lekcija. Čak i kada se u lenčaranju prevrši svaka mera, uvek će moći još malo da se lenčari. Agija se jurila niz ulicu četvorica dečaka, ali je on bio brži i umakao im je. Ako biste pitali Agija za razlog, slegnuo bi ramenima. Koliko je njemu poznato, nikome se nije zamerio. Ako biste pitali klipane zašto su hteli da se dokopaju Agija, ni oni ne bi mogli da daju neki pametan odgovor. Jedno je sigurno, bilo im je mnogo dosadno i nisu znali šta će sa sobom. Nešto slično desiće se za par dana, ali ovaj put Ema će juriti prodavca sladoleda. Verovatno i Ema ponekad može da osjeća dosadu. Zašto toliko mnogo ljudi ne zna pravi trenutak kada treba da prestanu da besmisleno žure zbog najrazličitijih gluposti i prosto urade neku stvar, koja nema veze ni sa čim. Ovo je bilo pitanje koje je Ema volala da vežba. Ema, sedao sam juče na stepeni i čuo kako mama i tata pričaju o novej selidbi. Ako biste pitali Agijeve roditelje da li je to zaista neophodno, gledali bi vas kao da ste pali sa Marsa. Ema je naučila Agija da pliva. Što se tiče plivanja, Agija je sada bio kompletan. Ostalo je još samo da Ema nauči da pliva i da skače na glavu sa visine od 121 metra, pod uslovom da bi joj to pričinjavalo zadovoljstvo. Ma koliko puta da se selim, nikako ne mogu da se naviknem na to, Izgleda da sam rođen sa nekim talentom da me selitbe naročito nerviraju, zapisao je Agi u svoje svesci. Da li je moguće da se Ema priprema da istrači maraton koji će se održati za sedam meseci? To je blesavo, ali je i još blesavije što mislim da će Ema uspeti u tome, zapisao je Agi. Kasnije Agi je dopisao. Ema mi je u poverenju rekla da će trku za svaki slučaj početi sa cilja, a ne sa starta. Kaže da ne voli gužvu i buku, a za maraton je potrebna koncentracija. Rekla je, ja sam takva osoba, uvek se krećem u smeru suprotnom od kretanja kazaljki na časovniku. Ema i Agi su se dogovorili da odgledaju neku političku emisiju na televiziji. Agi je bio rekorder. Zevno je 43 puta i tako poveo ispred Eme koja je postigla svega 39 zevanja. Nije se setio da je Ema propustila prvi pola sata emisije. Ema je nestala, nije bilo nekoliko dana. Agi se jako zabrinuo. Stalno joj je slao hrpu pisama i telegrama na koja nije stizao odgovor. Ako biste pitali Agija, rekao bi vam da su to bili najduži dani u njegovom životu. Kada se napokon od nekud vratila, bila je veoma tajanstvena, prosto... Nije sa Agijem pričalo o tome. Tata je stajao u predsublju i zvao Agija. Agi, dođi dole. Agi siđe iz atšuđenog pogleda. Desit će se, reče tata i zagladi kosu. Selimo se za dve nedelje. Agi je netremice zurio u njega, zatim progutak nedlo i otrčao u ostavu za cipale. Divan, poslušan dečak, reče tata i ponosno se nasmiši. Već počinje da pakuje svoju obuću. Pripreme za selitbu su tekle jako brzo. Ako biste pitali Agija, ne bi vam ništa rekao. Sve što je želao bilo je da se vreme u ulici Hrastova zustavi. Jer, kao i ostale, ni ova kuća nije bila naročito značajna. Ali sada, njena važnost je bila u tome što se preko puta nalazi u začarani zamak, a u zamku je živela Ema. Ja ne idem nikuda, neću u novu kuću, ostajem, uzviknu Agi. Mama i tata su bili zagnjureni u gomilu papira, Vama i tako nije važno da li ja postojim ili ne. Ako me se uželite, ja ću biti na tavanu, tamo ću živeti, a vi ako hoćete, slobodno me posjetite. Ja ne idem i tačka, neću da ostavim emu. Ko je ema? upita tata ravnodušno. Luda starica od preko puta, niko važan, ne obraćaj pažnju odgovori mama ne prestajući da sređuje papire. Ema nije luda. Ema je moj jedini prijatelj, ona je najvažnija na svetu. Vikao je Agi dok su mu suze izbijele na oči. Tresao se i kosa mu se raščupala. Agi, pričađemo kasnije, sada imamo posla, odbahnu tata rukom. Nema više šta da se priča, ja ne idem nikuda, Sada je dosta, prodrao se tata, ide u svoju sobu. Može će ti ovo zvučati čudno, možda ćeš pomisliti da te ne volim, ali nemaj da se prepiriš sa roditeljima. Spakuj se i idi, bilo je sve što je Ema rekla. Tih dana bila je strašno zauzeta. Nije mu pomogla, nije tela Dagi da ostane u ulici Hrastova blizu nje. Agi je zanemeo. Osećao je kako ga u grudima peče, kao da je progutao upaljen motor putničkog aviona. Nikada se nije osećao ovoliko sam. Veruj mi, reče Ema dok je čutači izlazio iz njene kuće. Agi je jednostavno pošondracao. Vraćao se iz škole, a deca su vikala za njim. Agi gluperdo, agi gluperdo, pomislio je, da jema na mo mestu, da jema. Agi? Taj Agi bi uradio nešto neočekivano. Dakle, prosto je pošandracao. Prišao je grupi dece, umešao se među njih i počeo da se dere. Agi gluperdo, agi gluperdo čudno. Osećao se izvrsno. Nova kuća je bila bez veze, kao i sve ostale. Imala je sve što kuće obično imaju i ništa po čemu bi mogla da se upamti. Ružne tapete, dvorište bez sveća, zarađala klackalica, to je glupost u koju je upao. Ujako je očigledno sve jedno, on može da hrče na svakom mestu sve dok ima sofu, popodne i moderne drangulije. Baš preko puta nove kuće Agi primećuje jednu kuću koja je toliko stara da bi običan povetarac mogao da je sruši u deliću sekunde kao kulu od karata. Ta straćara pomalo liče na začarani zamak, setio se Eme i pognuo glavu. Pokušao je da otere od sebe mnoga pitanja. Baš sam sam, ništa se za mene neće promeniti, misli Agi. Dok se meškulji u krevetu, čuje udarac kamenčića u prozor razmaženo derište, ostaj. Dole je stajala Ema, smešila se i iz očiju joj je izviralo sunce. Zar si mislio da možeš tek tako da me se otarasiš? Koliko sam se samo namučila da kupim ove ovaj krš od kuće. Šta čekaš? Silazi. Imamo toliko toga da popravljamo.